Dobar dan svima. Moje poštovanje prema svima vama koji su danas na ovoj konferenciji, pre svega zbog toga što svi zajedno radimo, rekli bih svaki dan, dakle moje poštovanje za svih onih prethodnih 365 dana zajedničkog rada. Dakle, tu su naravno i partneri iz NALED-a, ali i sve druge institucije. Siva knjiga, naravno, svake godine je za nijansu deblja, ali ne zato što mi nismo uradili nešto dobro i ništa ne radimo i ne pravimo rezultate, nego zato Boga mi što pravimo rezultate i što naravno želimo još više i brže. I baš onako kako je gospodin Fabrici rekao, hoćemo i brzinu, hoćemo i kvalitet. I u tom smislu se naši zahtevi potpuno menjaju. Odnosno, čini mi se da su na mnogo višem nivou nego što su možda bili pre 10 godina. I na mnogo su višem nivou nego što su bili 2014. kada smo recimo krenuli prvu, rekla bih, najveću reformu, istorijsku reformu, a to je bilo elektronske građevinske dozvole. No ja neću govoriti o tome šta smo uradili, šta nas čeka, sve lepo piše, uglavnom većina stvari jeste zajednički rad. Dakle, preporuke NALED-a su proizašle iz onoga što zajednički radimo u Vladi Republike Srbije sa svim partnerima i sa NALED-om. Ja ću reći nekoliko reči o tome što da mislim da je takođe važno, a suštinski ne može baš da se napiše u preporukama. A to je promene koje sprovodimo i koje, čini mi se, pokušavamo da napravimo vrlo vidljivim kroz ono što je govorila i sama predsednica Vlade, a to je da građani žive bolje i da priroda ima bolji prirodni